Pozdrav svima i dobrodošli. Danas pravim jednu od najlepših i najmekših pogača. Osim što jako lepo izgleda, sada ću da vam pokažem i koliko je ona mekana i fina. Pravljenje pogače započinjem pripremom kvasca. 30 g svežeg ili 8 g suvog kvasca stavim u jednu posudu, dodam jednu kašiku šećera i 200 ml toplog mleka. Sve to promešam i ostavljam 10 minuta da odstoji. Za to vreme razmerim 800 g mekog brašna, dodam jednu kašiku soli i sve promešam. Nakon toga sipam 300 ml mlake vode, dodajem 50 ml ulja i na kraju dodajem aktivirani kvasac. Prvo ću sve promešati varjačom, a onda ću umesiti testo. Celo testo je još prilično lepljivo, tako da možete da pospete sa 1 do 2 prstohvata brašna. Sad ovako, skoro umešano testo, prelijem sa 20 ml ulja, malo umočim ruku, pa testo okrenem i nastavljam da mesim sve dok testo ne upije svo ulje. Ovako umešano testo okrenem, pokrijem krpom i ostavljam da odstoji 30 do 60 minuta. Nadošlo testo vadim na brašnom posutu površinu, malo ove ivice ovako ubacimo unutra, pa od testa sad ovako odvojimo jedan deo, taj će nam biti u sredini. Ovako dobijeno testo delimo na 2 jednaka dela. Sada ovaj deo testa delimo na 8 delova. Svaki ovaj deo testa oblikujemo u lopticu. Jedno jaje umutim sa jednom kašikom mleka. Pomešam zatim lan i susam, a može posebno lan, posebno susam. Uzimam jednu po jednu lopticu, umočim u ovu mešavinu jaja i mleka, a zatim u mešavinu semenki. Ovakvu lopticu stavljam u pleh. Postupak ponavljam sa svih 8 loptica. Drugi deo testa delimo na 3 dela. Svaki ovaj deo oblikujemo u loptu. Nemojte dugo da pravite ove loptice, da vam testo ne bi postalo tvrdo. Ali ako vam se to desi, pošto ste na primjer početnik, onda morate ove loptice da ostavite 5 do 10 minuta da odstoje. Uzmete malo brašna, pospete sto, a onda svaku ovu lopticu razvučete na neki prečnik 20 cm otprilike. Uzmem zatim deo testa koji smatram da je najveći od ova 3, onako odokativno, pa ga premažem rastopljenim maslacem. Preko stavljam drugi deo testa. Pa opet premazujem maslacem. Nemojte debelo mazati maslacem da vam ne bi cureo. Pospem sa malo brašna, okrenem, pa i ovu stranu pospem sa malo brašna. Oklagijom blago razvučem. Sečem zatim na 8 delova. Svaki ovaj deo štapićem za ražnjiće. Mada ne morate sa njim. Možete sa drugom stranom velikog noža, ko nema, stisnemo ovako. Svaki ovaj deo ću da stavim ovako između, s tim što ću ove krajeve ovako da savijem. Za sredinu uzmemo onaj deo testa što smo ostavili, oblikujemo lopticu, pa i njega umučimo u jaje, pa u mešavinu susama i lana. Onda ovu lopticu stavim u sredinu. Malo stisnem rukom i ostavim pogaču da odstoji 30 minuta na toplom mestu. Nakon 30 minuta uključimo vrelu da se zagreje na 200 stepeni, a onda namažemo ove listove sa onim prethodno umućenim jajetom i mlekom. Pogača je spremna za pečenje. Pogača se ispekla, vreme pečenja je 25 minuta. Pečenu pogaču možete premazati sa malo maslaca.